I u nastavku naših vesti imamo i gosta, a to je moj kolega Damir Petrović. Damire, dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče i hvala što ste me pozvali u vašu vesti. Vidi ovako, sigurno da te zovemo zato što ima mnogo toga da se kaže, a to ćeš ti najbolje da uradiš. Kakav je bio vikend za nas? Pa evo, možemo da kažemo da je najviše bilo tema iz fudbala i ovog vikenda, s obzirom da su fudbalske lige krenule pre nekoliko nedelja i da je to ono što je sada i dozvoljeno da se igra od sportskih nekih utakmica, do duše bez publike i dalje, ali eto, fudbal je aktuelan, neki rezultati ovih nižih fudbalskih liga gde ima dosta klubova iz Zrenjanina i okruženja, to je nešto što je možda bilo najzanimljivije. Startovala je futsal liga, klub malog fudbala SAS je u subotu igrao nerešeno u prvom kolu sa ekipom Loznice 4:4. Drugi predstavnik ekipa Tisa iz Novog Bečeja će tek odigrati svoj meč protiv komšija iz Bečeja. Eto, to je ono nešto što se trenutno igra. Počele su i odbojkašice, Klek Zrenjanin MD odigrao već dve utakmice, prvenstvene, nažalost, dva poraza, dve jake ekipe, šampion Železničar iz Lajkovca i Partizan, dva poraza, ali eto, nadamo se da će i Klečanke u narednim nekim utakmicama zabeležiti pobjede i da će se vratiti u neki normalni kolosek. Možemo da kažemo da je održana jedna veoma zanimljiva regata na Peskari, ali o tome ne bi mnogo pričao s obzirom da smo pripremili jedan zanimljiv prilog u nastavku. Ali pre tog priloga da čujemo i šta nas to očekuje narednog vikenda. U narednog vikenda Zrenjanin će biti centar srpskog rukometa, igra se finalni turnir Kupa Srbije. Zaista je šteta što tu neće biti publike, eto, obezbeđeni su neki direktni prenosi, opet to ne može da zameni publiku, ali opet lepo je da Zrenjanin bude domaćin najboljim ekipama Srbije. Eto, možemo da kažemo da su u subotu mečevi polufinala, najpre od 13:15 časova polufinale će igrati ženske rukometne ekipe, Jagodina, Bekament. Prva utakmica i Naisa Bor će biti druga utakmica od 15 časova, od 17 časova je spektakl Dinamo Pančevo Partizan muško polufinale i od 19 časova dve najbolje ekipe trenutno u Srbiji, Metaloplastika i Vojvodina. U nedelju od 17 i 19 časova bit će finale i prava prilika da, eto, bar preko malih ekrana gledalci uživaju u dobrom rukometu. Zrenjanin slovi za grad sporta. S obzirom da je situacija kakva jeste, epidemiološka situacija je prilično, onako da kažemo, loša, klimava ili kako god, od kojih klubova se ipak može očekivati ove sezone najviše? Pa ja bi svakako izdvojio rukometaše Proletera i košarkaše Proletera. Rukometaši, onako, vratio se trener Momir Rnić, dobra je atmosfera i očekujem da mogu do nekog play-offa. Od košarkaša Proletera ove sezone očekujem možda i najviše, s obzirom da su se dobro i pojačali. Tu je i trener Stefan Atanacković, vrlo ambiciozan i mlad trener i mislim da mogu čak do neke prve lige, s obzirom da su po meni među favoritima za možda prva dva mesta u toj drugoj ligi u kojoj će nastupati. Eto, da kažemo da i rukometaši i košarkači svoja takmičenja počinju 6. oktobra. Ja nisam optimista da će biti publike sve do nove godine, ali eto, ja mogu da kažem da se nadam da grešim. Malo pre sam spomenuo tu epidemiološku situaciju, sad ti spominješ publiku, publika je jedan važan igrač. Koliko zapravo ovo sve stanje utiče na same sportiste i na sport u Zrenjaninu? Pa ja dosta pratim sad, evo, baš i kako je krenula ova korona. Dosta je to drugačije nego što je to uobičajeno. Čim nema publike, nije ta draž. Mislim da su čak i sportisti malo manje motivisani nego kada je tu i publika. Ali eto, sada takva je situacija. Nadamo se da će brzo proći i da će se gledalci vratiti na teren. Ali mogu da kažem da, eto, recimo na fudbalskim utakmicama koje su u toku, snalaze se ljudi. Evo, baš sam bio i u Banatskom Karađorđevu pre neki dan. Parkiraju ljudi kamione i traktore pored zida pa gledaju utakmice. Što je onako meni zanimljivo i simpatično, s obzirom da vole ljudi fudbal i ne može im sigurno niko zabraniti da uživaju u igrama svojih omiljenih klubova. Eto tako, snalaze se i, da kažemo, gledalci i sportisti. Ja verujem da će biti još dosta dobrog sporta u našem gradu i da ćeš nas ti pravovremeno i blagovremeno izveštavati o svemu. Naravno, i bit će to tako u narednom periodu.